Dobar dan. Pa kako ste? Kako ste? Očekujem mnogo toga. Pozdravimo nekog. Pozdrav. Mamo, tatu. Nemoj. Mamo, tatu. Mamo, tatu. Babu, dedu. Babu, dedu. Sve, sve. Ajde, vidimo. Ćao. I? Kako je bilo? Kad ćemo opet? Sad sa 4000, je li tako? Može. Dobro. Odlično je bilo. Da. Pa odlično iskustvo. Svima preporučujemo da skoče. Preporučujem svima. Bravo, Mario, bio si odlično. Nezaboravno iskustvo. I da smršaš drugi put malo. Hoću. Ajde.